Dragi moji škorpioni, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo škorpioni. Kakve to poruke i energije, nadamo se, odlične. Imamo za vas za sljedeću nedelju i kao što znate već škorpioni, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga škorpiona koji bude gledao ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec. Ako znate o kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko osuđeno špijunira, kako ja uvek kažem, za partnera škorpiona, da znate, mogu uloge biti zamijenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamijenjene u ovim kolektivnim čitanjima, da mi to znate. A sada da vidimo šta imamo za vas. Nadamo se nešto pozitivno i dobro. Jesmo mi to spremni? Da vidimo šta imamo za vas. Šta je ovo? Očekujte neočekivano. Šta je ovo? Kula. Dobro, evo vaša škorpionska energija ovdje. Šta god da je neko iznenađenje, nešto neočekivano ovdje. Znači, brzo ćete vi definitivno da preuzmete kontrolu nad situacijom. Ali vrlo moguće nešto neočekivano. Da li je to vezano za ljubav, znači da li je na poslu neka situacija, neka vest, znači isto tako može da bude nešto neočekivano. Ali, znači, ko što sam rekla, kao da ono na kraju kad shvatiš, a pa dobro, iako mi je možda čak i šok ovo sada, ili barem iznenađenje, ili čak za neko od vas možda nešto da saznate, neka informacija da dođe do vas pa da budete, molim, zar je ovo moguće? Uglavnom na kraju kad vi sve ono posložite, ono, da jednostavno vidite, da shvatite, pa dobro, ovo je u stvari blagoslov, ono, ovo uopšte nije loše, znači, ovo ja mogu u svoju korist da preokrenem. Upravo tako. Za bome, za neke škorpione, imamo ovdje situaciju, ima da ovdje eksplodirate u smislu, neko će da vas mnogo iznervira. Znači, kao da vi, pogotovo vi koji već jedno vrijeme, kao da se smirujete, ono, ajde neću zbog mira, ono, neću da se svađam. Ponukada neko možda samo još baš taj dan da te pogleda onako, baš taj dan, ono, znate, znači, ne izabere pravi trenutak pa onda eksplodiraš. Znači, imamo i tu situaciju, vrlo moguće neka svađa burna, isto tako, znači, za neke od vas, čak možda i opasne, malo žešće svađe, želim da kažem, možda čak raskidi, prekidi ovdje za neke od vas. Da vidimo što imamo, aha, pet novčića imamo ovdje, da, neko će ovdje, znači definitivno nekoga da postavi na zasluženo mjesto. Za neko od vas, ovo je jedna poslo situacija, znači vrlo, vrlo moguće. Čak da vi koji možda imate neke saradnike, poslovne partnere, da vrlo moguće i da nešto otkrijete, da taj vaš ili saradnik, zaposleni, šef, kolega, znači poslovni partner, da baš, da je nešto krije od vas, da neko ovdje nije igrao pošteno. Znači, za neko od vas, ono moguće da su vas i prešli za novac. O Bože sveti, aha, da, neko partnerstvo je u pitanju, definitivno. Da li je to poslovno, na poslu, vezano nešto za novac, znači, ili je to ljubavni, znači, partner, isto tako za neke od vas. Šta se ovdje dešava? Aha, imamo ovdje i, znači, blizanca, možda imate posla sa blizancem, aha, ne, hvala. Da, neko će da dobije korpu, znači, za neko od vas nešto ćete ovdje da saznate. Neko je nešto krio, znači, radio nešto iza leđa, nešto, znači, što će da vam bude ono šokantno, pa kako je moguće, zar si mogao, ono, bilo šta, može da bude bilo šta, vi koji jeste u braku, koji ste u dugim vezama, živite sa partnerom, znači, vrlo moguće nešto vezano za novac, da je ovdje sakriveno. Aha, svet, bilo kako bilo, uspješno ćete vi ovdje meni ovo da završite. Kao što sam rekla, na kraju šta god ovo da, ili se već izdešavalo, ili će, znači, tek da se ovo izdešava, na kraju shvatit ćete, kao što sam vam i rekla, ovo znači, kako god da ovo, možda čak neprijatno, znači, ono i stres i sve ono, znate, u tom danom trenutku kad nešto otkriješ, saznaš, dođe neka vest, pa ti je neugodno, neka promjena, vrlo moguće je isto tako ono, da vas izbaci iz, totalno iz balansa, iz ravnoteže, ono, znate, taj trenutak, a
ali kako se bude vreme odmicalo, dan kako bude samo odmicao, znači za neke od vas, da vi ono shvatite, pa Bože, pa ovo mi je blagoslov, ovo kao da mi je nagrada od univerzuma, znači ovo je u stvari dobro za mene, evo, upravo ovo što sam rekla, znači, aha, evo, pa šta ja pričam, 10 novčića, da, da, za neke od vas, ovo je vezano za novac, znači, definitivno, na kraju, evo, čak će da bude i bolje nego što ste prvenstveno planirali, da znate, ako je ovo vezano za novac, znači za neku saradnju, sve sam rekla da se ovdje ne ponavljam, 10 novčića, bit će ovo još i bolje za vas, slavit ćete na kraju vi pobedu, da znate, ako je ovo vezano nešto za familiju, za nasljedstvo, znači neku nekretninu, isto tako, znači može da bude bilo šta, znači ovdje, za brak, vezu, ko što sam rekla, na kraju ćete vi da ovdje slavite pobedu. Ja sam vam rekla, upravo tako, znači, evo, kraljica štapa, ona je samouverena, ona nema strah, ona ima svoj cilj, ona je definitivno, znači, rešila da će da uspe. Evo, bravo, možda imate i takvu osobu u svom okruženju, neka osoba koja je mnogo intuitivna, možda neki vatreni znak, ovan lav strelac, koji može u toj cijeloj situaciji baš da vam pomogne, da vam da pravi savjet, znači za neke od vas. Evo, odlično, sviđa mi se ovo vaše čitanje, ne mogu da verujem, evo sve ovo, znači kad sam ugledala ovu kulu, sve što sam osjetila, znači i rekla, evo sad samo karte, evo. Ništa vi meni ne brinite. Vidjet ćete, škorpioni. Svet. Za neko od vas, zato moguće i neko putovanje uskoro, znači planirate, evo kralj novčića, vidite, on je uspešan biznismen, bizniswoman, ono, ako je ovo vezano za posao, karijeru, znači imate posla sa takvom osobom, neka osoba koja je mnogo moćna, imućna, poštovana, cenjena, znači i financijski stabilna, isto tako. Što imamo još ovdje? Aha, opet dva pehara imamo ovdje, tamo ljubavnici, dva pehara, neko partnerstvo, ovo je u pitanju neka, ili barem neka srodna duša, znate, ne mora da bude samo ljubavni partner, može da bude vaše dete, može da bude poslovni saradnik, znači neko prijateljstvo, bilo ko može da bude srodna duša, ok? Čao kakao, 8 pehara, da, da, aha, za mnogo od vas, ovdje neko je nešto krije od vas, ili još uvijek krije. Ali vi ne obraćate pažnju na intuiciju, znači, pa je zbog toga ovdje čao kakao, što bi ja rekla, zbog toga ili će da bude ovo tek, znači, ko što sam rekla, ali ako će tek da bude, definitivno, škorpioni, vi nešto već sumnjate ovdje, da se ovdje nešto, da ovdje nije sve kako treba, a sad ćete da dobijete i dokaz, upravo tako, znači, a na kraju sve u svoju korist ćete ovo da preokrenete, tako da pobednik na kraju ćete da budete vi. Vidjet ćete, 10 novčića, budite mudri, ok? Pametni, mudri. Aha, ludu imamo ovdje, novi početak, da, nešto ovdje manifestirate, wow, nešto jako dobro za novac, za posao, znači, nešto mnogo dobro, nešto vas čeka novo, za neko od vas možda neko planira ovdje i karijeru da promeni, znači imate neke planove, ili za neki projekat, nešto što će mnogo novca da vam donese, znači, baš nešto, ili možda već su neki pregovori, razgovori, znači, poslovni, nešto novo, sveže i nešto što će da bude mnogo isplatljivo, da znate. Ovo je odlično, evo što ja pričam, da, morat ćete da budete strpljivi, neće preko noći, naravno, znači, da uložite sebe, možda čak i financije, znači, vreme, talenat, energiju, sve živo, znači, ali ovo će da bude fantastično, da znate, ovo je, znači, baš veliki uspeh. Evo, i 10 pehara imamo ovdje. Bome, za nekad vas, čeka vas isto tako, velike promjene u vezi, u braku, znači definitivno imamo ovdje i tu situaciju. Za nekad vas, vi koji ste možda eksplodirali u smislu što imate posla sa nekom osobom koja ne želi, znači ništa ozbiljno, koja se zeza sa vama jednostavno, koja vas zavlači, koja vas mulja, znači bome, evo ova osoba, znači vraća se ovdje sada sa konkretnom ponudom, čak možda vam neko ponudi zajednički život, brak, ozbiljnu vezu, znači što god vi ono želite, a
ali definitivno, ovo je, ja zovem kornjača ovu kartu, znači definitivno nešto što ste dugo hteli, evo konačno stiže ta ponuda. Ili ovo vezano, ako je vezano za financije, isto tako, ovo ste dugo već planirali, hteli. Definitivno, evo, 10 pehara je razlog za slavlje ovdje, bravo. Kraljica štapa. Odlično, sviđa mi se ovo vaše čitanje, škorpioni, bravo. Aha, što sam rekla, ne mogu da verim što je ovo, danas mi opet baš intuicija, znači radi. Jesam upravo ovo rekla, neka osoba koja je mnogo intuitivna. Da li imate to možda nekog pored sebe takvu osobu? Vrlo moguće vatreni znak. Može da vam pomogne. Ili ako trebate pravni savjet, tražite pravni savjet. Ili od neke stručne osobe potražite savjet. Neko može mnogo, mnogo da vam pomogne. Ok? Aha, kraljica mača, da, ako trebate i pravni, znači, savjet, ko što sam rekla, od knjigovođe, znači, uradite tako, ok? Da, bi rešili neki izazov, problem, stres, možda dug, isto tako, znači, neko može definitivno da vas usmeri u pravom pravcu, ok? Sa pravim savjetom, aha, imam ovdje mađioničara, da, mađioničar, za mnoge od vas ovdje nešto će da ispliva van, ko što sam rekla? Pošto ovo ima, nosi ovdje kapuljaču pokriveno, nešto je sakriveno ovdje. Za neke od vas, molim vas, uzmite samo što rezonuje sa vašom situacijom. Vi znate već što je ovdje namenjeno vama, ok? Opet blizanac, možda imate posla znači sa blizancem, isto tako za neke od vas. Samo fokus na pozitivu, uvijek vam ja to znači pričam. Vi imate jako snažnu, moćnu energiju. E duše moje, ako ju usmerite na negativu, na mračnu znači stranu, onda to i dolazi. Usmerite, molim vas, kada se uhvatite u mračnim mislima, da negativno razmišljate, kada ste fokusirani na strah, odmah se ovako, znači, da se trgnete, ok, i odmah promenite, znači, misli na pozitivu, fokus na pozitivno razmišljanje. Mnogo imate moćnu energiju. Šta manifestirate? Pozitivno ili negativno? Škorpioni, vi birate. Ok? Sviđa mi se ovo mnogo. Evo, fulfillment will be yours, pa ne mogu da verujem. Evo, jesam vam rekla, pobjeda na kraju, zadovoljstvo će da bude vaše. E, upravo tako. Zadovoljstvo će da bude vaše. Bićete i više nego zadovoljni. Bravo. Travel plans, jesam rekla i to. Za neke od vas pravite planove za neki put, putovanje. Ili ste možda već sada na nekom putu, odmoru. Crush in my head again. Aha, neko ovdje, neko, znači imamo i za ljubiška situaciju. Spices, herbs and healing imamo ovdje. Malo alternativnu medicinu uključite, ako je potrebno, ako neko ovdje ima neki zdravstveni problem. Ok, malo znači i to. Going in circles imamo ovdje, da, sa nekim ste se vrtili u krug, ha? U začaranom krugu ovdje. Ili neko u glavi, premotava stalno, iznova situacije, reći nečije. E, da vidimo mi ove za moje škorpione, za posao, novac, karijeru. Entry level imamo ovdje. Ha, vi koji planirate, znači nešto na novo da započnete, karijeru, posao, projekat, ili vi koji možda nekog želite da zaposlite ako imate sopstvenu firmu. Kao da ono, nemojte previše da razmišljate o iskustvu, znanju itd. nego znači samo idite, pokrenite se, sve uspuče da se pojave i pravi ljudi, edukacija koja je potrebno, ali pokrenite se. Nemojte znači da gubite vrijeme na analize, na ok, nego znači u akciju. Kraljica štapa, ona je u akciji, ona je spremna za akciju, znači ona ne čeka, ona ne sedi i ne analizira, nego ona se pokreće, ona je žena od akcije, čovjek od akcije. Ok. Weekend sale. Aha, da, za neke od vas, evo možda ovaj vikend, onaj tamo sljedeći.
kao da neko planira neki shopping ovdje uskoro, ha, eto, new assets imamo ovdje, ha, bome, za neko od vas ovdje neko planira ili uskoro nova kola, možda znači, ili preseljenje, nova kuća, stan, nešto vezano za nekretnine, sam rekla, znači to za neke od vas isto tako znači, ili možda renoviranje kuće, isto tako stana, znači za neke od vas, nešto vredno, neko planira znači nešto vredno uskoro da si kupi, eto, čestitam, bravo. I ljubav. Breaking point, aha, limit, final straw, overwhelmed, aha, evo kula, sam rekla i ovo, znači, bit će ovdje eksplozija, neko će da eksplodira, vi koji već jedno vrijeme, samo ono, ajde neću, bolje neću, pa nekad moraš, nije zdravo držati u sebi, znači, definitivno, evo, bit će ovdje, za neke od vas, pošto sam rekla. Confessions. Aha, neko ovdje će nešto znači htjeti da vam prizna, da olakša dušu. Znači neko priznanje očekujte isto tako, neko očekujte i poruku ili da vam priđe ako živite s tom osobom, znači da vam nešto objasni, pre svega da vam nešto objasni. Znači imamo i tu situaciju, beauty, charming, graceful, kind-hearted imamo ovdje, aha, da li ste to vi, znači neko općenjen sa vama, sa vašom lepotom, iznutra i izvana. Ili, znači, vi imate posla sa takvom osobom gdje ste se totalno ono izgubili u nekome, u lepoti te osobe, ali ne fizičke lepote, ne pričam samo o tome, ne, nego neko je iznutra lep. O tome ovdje najviše, znači, i to nekoga mnogo privlači kod neke osobe. Da li ste to vi ili je to ta vaša osoba? Eto, to je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Uživajte, škorpioni, i naravno, nemojte da zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas.